Svi znamo da je septembar mjesec sklon bolu, zato vam stiže Supreme Nexus pribor za školu, samo u Supreme Nexus shopu. Pozdrav svima, Supreme Nexus shopu i Brostars video, kako ste ljudi, zdravo ljudi, moram da vam pokažem nešto sjajno, nešto cool. Napokon sam digao svog omiljenog brolera na 500 trofeja, međutim dobio sam nešto jako, nešto brutalno, nešto ludački. Nešto što sam mislio da je nemoguće, a to je Brostars majica koja svetli u mraku, ljudi šali se mi, ali jeste, svetli u mraku, naručite na broj telefona ispod. Ide zima, nabavite majicu još dok traje promocija, imamo još ograničene zaluke, što smo napravili, napravili smo poslije toga, nema, broj telefona ispod, pošaljite poruku na Viber, WhatsApp, želi majicu, javit će se ljudi, naručite i to je to, znači ljudi, ne možete da verujete koliko brutalna majica, svetli u mraku, haos jedan totalni, ali ja sam nabavio nešto cool, a to je Star Power, pazite, koji zove Curveball, koji zakreće metke, tako da neprijatelj nema pojma odakle ga gađate, što vas čini nepredvidivim, a kad ste nepredvidivi vi ste ludi, a kad ste ludi vi ubijate, tako da ću ja danas biti ludi, ubijat ću i pokazat ću vam kako ovo u stvari dobro radi, kako ovo kida, kako ovo uništava, kako mi je ovo donijelo 500 trofeja na spajku posle toliko vremena, imao sam ga 300 godina, malo sam ga zaboravio, nisam ga igrao, bio mi je omiljeni brawler, sad... Pa ne znam baš da je, neko mi je Tik možda draži i Bibi. Tik i Bibi su mi draži, ali Spike mi je eto number 3. Tako da gledajte, ovo sad ljudi će tu da skoče, da se pofajtaju sa mnom, ovo ono će nešto da luduju i ovako bam bam bam. I viši metkovi idu i krive se i lete i sad ću ja da stradam, ubi me ova sekira od Carlitosa. Glupo je zvati bumerang jer nije bumerang, on baca neku sekiru, ali se ona vraća kao bumerang, tako da je ispravno jedno i drugo. Ali evo sad ćemo da ima šta su dešava, pazio, pazio, opa, evo ga vamo, idemo, krivimo metke. Bacimo, nećemo baciti super. Ovaj top me nekako, ja mislim, izroko previše. Sad su mi pokidali ovaj, morat ću, neću kroz sredinu, znači idemo okolo da ih totalno iznenadim. Idem da iskenjam skroz, ima da se neko ovdje krije, nema nikog, dobro. Ovog smo tamo roknuli, bravo. Ovaj pokupio gemove, to majstore, ja ću pokupim ovaj, aha, bravo. Aha, pazio sad, pazio, bacit ću ovdje i ono se zakrivi, bam, i ne pogodi ga. A pa, jel može ovdje da provučamo neko, pazio, fam, fam. Fa, evo ga, pogodili smo ga, bravo. Evo ga vamo, bam, pogađamo ga, buf. Evo ga vamo, sad će, neće, El Primo ga je roknuo, bravo El Primo, majstore, bravo legendice. El Primo je jedna legendica, bravo, paf, paf, paf. Ide, goriš, letiš, otpadaš, Blue Team countdown has started, moji meci da krivljuju, bacamo ovo ako oni prvi probi da priđu. I probali su, i sad će me vratno možda ubiti, možda i neće. Brock tu pokuša nešto da uradi, ali ćemo zakriviti metke. I bat ćemo ovo, i bam, još jedni zakrivljeni meci, da li neko sme da priđe, da li neko sme da pokuša da dođe do nas, naravno da ne sme, leti super, leti cvet, baca se sve. Kako krivi metke, kako to samo zahvaljujući Brostars majici, najjačoj majici na svijetu, univerzumu. Ajmo dalje, ajmo luđe, ajmo jače. Gledaj odružemo i gledaj ovo kako kidam, kako razvaljujem. Pobjeda jedna za Supreme Nexusa, star player, idemo dalje. Idemo na Jam Grab, ajden duo, duo je uvijek zanimljiviji jer bude ludnica, na kraju bude milijarda oni star pojena i toga. Tako daj da vidimo šta se dešava, šta možda se uradi tu. Šta će biti, aha, ko je ovo, ovaj Colt. Dobro, može ovdje se uzme, može, meci se krive, super, pokupili smo number one. Gdje su te kutije, kutije, otkrite se, pokažite se, kutije, pojavite se, kutije, kutije, želim samo kutije, 1, 2, 3, bravo. Aha, a vidi, ovi, ovi su ludi, ovi su svašta rade, bravo, bravo, bravo. Op, evo ide, bamo. Aha, o ne, sad ću ja da umrem možda. Nadam se da neću, nisam umro, bravo za mene. Možemo mi ti oduzemo, a ovako ga tu bacimo, bam, bam. Dobro, okej, hoće oni mene tražiti. Moramo mi da se povučemo, prijatelju moji, moramo se povući, ne vredi nam ništa. Ovi stavamo da se rokaju, da se cvekaju. Meci ćemo naše se krive. Evo ga, ovako zakrivljeni meci, bam, pogađaju ga, ali nije dovoljno, moj prijatelj mora nekud... Bravo, prijatelju! Ovako, paf, paf! Bravo, prijatelju! Kako smo ih izdominirali, kako smo ih pokidali, evo vidi šest power upova za nas. Sada ga s dve strane ga udvojimo. Baf, baf! O ne, o ne, tu je krav, tu je krav, ubio me krav, ima šest ovih, ju druže, kako mi je prišao šupački. Sabio mi u ćošak, beži prijatelju moj druže, možeš ubiti tog bula, samo idi na njega polako, evo ga i Mortis gospodin, on pobeže, 5 sekundi dok se ja ne stvorim, izdrži, saberi se, on ima 9, ali ne daj se bulu, to je to, to je to, ja se pojavljujem, bacao je pravo na mene, ali ja mogu da ga opkružim i, ja možda na njih ne treba, idemo, 1, 2, 3, evo ga, bacit ćemo i ovo, odlično, ovaj će pasti, udri ga, ubi ga, jao, malo mu je ostalo, molim te, ubi ga, završi ga, jao, jednog ubili, jednog stradali, dva tima ostala, nema veze, nije bilo loše, tri trofeje, nisam pobedio ovaj put, on je krao me, tako zezno, izgubio sam svoje poene i na kraju nisam mogo ništa da uradim, ali loša nam je kompozicija, ovo smo sa velike daljine igrali i nismo mogli nešto mnogo da uradimo, kad se igra sa manje daljine, neko to bude bolje, tako da, sad ćemo probati malo drugačije. Evo ga, ajde vidimo, idemo, idemo,
Idemo, ajde, bravo, bravo, kutija tu, Bul roka kutiju uništava, bravo Bule, ima i vamo jedna kutija, ajde vamo Bule, evo vamo dve kutije, Bulčiću, ajde, mogu ja ovdje srušim, bam, 1, 2, 3, ne mogu, a kad bi Bul tuko, ja ću da umrem ovdje, gotovo izvesno, zbogom, zbogom svete i planeto, Bul je ispokreten, otišao je kao debil, i nije me podržao, mogli smo da uzmemo isto kutija kao što on ima, eti, sad imaš kutije, nemaš prijatelja, nemaš druga, možeš stojiš tu sam, ko popišan, ko na cedilu, bez Brawl Stars majice koja svetli u mraku, ljudi stvarno svetli majice u mraku, nemojte biti u bedaku, kad ste u buđaku, i evo sad, sad ću da se osvetim, bam, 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 pazi ovo, pazi ovo, baf, to je to, idemo, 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 umri. Umri rokni, bravo, pokupi Bule, to lebati. Tako, eto, donosam ti 6 star pavera, ja sam jedi govna Bule krtenčino jedna. Trebao si sa mnom da se družiš, pazi kako je Roza pobegla, pazi kako je iskusno utekla. Će ovo zakriviti, metke neće. Uhuhu, druže, gotovo si druže, pri... Ja sam ovo loše bacio, majka, vidi Bule, će ovdje ubije. To Bule, ajmo, ajmo Bule, pada naši, bravo. Oni se tamo cepaju, ja ovako cepam, a vamo Sandy nam možda iskoči, nećemo se tu zezati sa Sandy. Češ da uđeš Bule, ajde uđi, ajde ako voliš. Mi ću baciti ovo ovako, ali nikog naravno nećemo pogoditi, evo ga novi robot, ajde Bule da mi ubijemo tog robota, pa polako. Ajmo Bule, ajmo polako. Jao, Sandy je tu, pokušao da me ubije, ali, evo ga. Evo ga. A, evo ga, ne, jao, kako su, sabili su nas sa dve strane, Bul mora sada da se spase, a nema ni super, znači ne ubija brawlera uopšte, ne pogađa, nije pogodio ni jednog, od početka meča jednog nije pogodio, nema ni prvi super, nema ništa, i viš sad se svi biju da ubiju njega, tu se lome, a kad se pojavim ja, ja ću nekog da izlomim, znači oni su uzeli sve one moje, a ove možda da ubijemo bolje, pam, 1, 2, 3, evo ovako, ti letiš dole, ti smo, tebe smo isto stavili lošu poziciju, ovako ćemo tebe da roknemo, letiš, odletiš. Showdown! Showdown! Bam! Bam! Ništa ne mogu ja da uradim. Tu on ima 16 star powera, nije još nikog pogodio. Znači, celu partiju nije udario čoveka jednom. Tako da će ovi sad ubiju robota, gotovo izvesno, osim ako on ne uleti u njih. Bam! 1, 2. Bravo! Robot će gubiti. Ajmo, robote! Ajmo! Ajmo! Znači, ne pogodiš čoveka celu partiju jednom i na kraju 24 star powera. Znači, samo je najbolje ne raditi ništa, samo trčkaš okolo i skupljaš ove star power upove i to je to. I to je to, bukvalo ništa ne radiš. Čestitam Bule, svaka čast, dobio si pobedu. Ajde, jedan bro ball. Jedan da ga zabolamo, da ga zarolamo. Jedan ro ball, bro ball. Ajde, vidimo. Mislim da ću ovdje biti solidan, jer ima sporih ovih brawlera. A ja pravim dosta damage-a, ja se nadam da ću moći da napravim dosta damage-a. Bam, bam. Ovako ćemo malo ga zarolamo, pa ću jednom ovako da ga zavrtimo. Paf, i ovaj ovdje paf. Bravo, Shelly, drž ga. Drž ga, Shelly. Drž ga, ne može on ništa. Neki je on otišao tamo, ja sad ovo pokupim, pa i sad. I pa ću ovamo. I ovako ćemo pogodimo nju. I ovo ide ovamo. Gde ćeš ti, prijatelju? Hoćeš vamo da gineš? Bacili smo mu tamo, malo smo glupavi ispali, ali dobro. Ovo će da nas ubije, ali možda nas ubije ovako daleko u mapi, tako da nije ni bitno. Jer će moji sada se respawnuju da napadnu. I ja ću se pojavim za jednu sekundu i da vidimo šta se događa. Ne gol, bravo, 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 super, super. Ova je dodo, Šelika ide kao lopti. Aha, vidi ga, vidi ga, opa. Opa, dobro, opa, umri, umri rokni, umri padni. Dobro, dobro, gdje si pošao? Neće, šta lopta je kod mene i ode od mene, ali dode daleko dovoljno. Da ne uradim ništa, Šeli, rokni ga, Šeli, pucaj ga. Ne, Šeli, ne! Ne obići ga s druge strane, ići ka golu, to je Mortis, ja, Shelly. Mogla je ladno da uzme loptu, samo da stanje ispred njega. Znači, samo staneš ispred njega i on ti ne može ništa. Pazi ovo sad, pazi ovo sad. Ovo pogađa superstar power i ubijamo ih i gotovi su. Evo ih, dodaj mi loptu. Dodaj mi loptu, ajde, imaš to, imaš to. Imaš to, imaš to, ajde, šutaj, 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 uđi, bravo. Bravo, idemo sad, još jedna sad nema da se kriju. Bravo, pogodio sam dva puta, okej. Ovo treba ispred lopte da bacimo, ovako ćemo ovdje staviti. Gde si pošao? Gde si pošao? Kuda? Shelly nam se diskonektovala, beži Poco. Beži. Beži El Poco. El Primo, El Poco. Da ubijemo Prima, ne možemo ga ubiti. Evo ga, ja sam ga ubio. Nećeš, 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 oće, oće, oće. A ovaj otišao seljak, ne mogu da verujem, definitivno sam bio igrač meča, ali nejače mi je kako Spike, kao izgubio sam, izgorela mi kuća, zgazili mi mačku, kao, heh, šta je znači, ja sam kaktus za boga, šta me briga, heh, ejo, ispao mi sladoled u blato, nema veze, šta ima veze, poslala me ptica, znači za sve to mu je odgovor, znači samo, heh, kao, gotovo, ne veze, ja se izgubio, ja skrete, ne veze, on je srećan uvek, on maše rukama,
Ima ove, ne znam šta mu, frizura, neki cvjetići. Inače, kaktus kad procveta, to je jako retka stvar, tako da bravo za kaktus koji cveta. Šta nam je ostalo? Ćemo jedan Lone Star za kraj. Ajde, da vam pokažem jedan Lone Star kako se igra. Da vam pokažem koliko sam Lone Star, kad možda igram sam, možda sam najbolji, a možda sam i najgori, vidjet ćemo. Ovdje imamo jednog Broka, gospodina. Sada imamo kako ćemo se snaći, ja i Brok. Malo sam se loše snašao, malo sam bolje snašao. Ne, sad, a uvijek me dvojica opkole, znači, i obojica pucaju mene, i ona i on. I nisam ga vidio u žbunu, bacio sam naslepo, načoramo naslepo, i popušio sam ga. A vi sigurno nećete popušiti ako naručite stvarno najjaču majicu na svetu, Univerzum Brawl Stars majicu. Ne možete biti Brawl Stars igrač bez Brawl Stars majice, samo hiljadarku. Platite čika poštaru kad vam donese, nema brige, nema zezanja, nema nikakvih problema. I što, vi što? Znači uvijek s dve strane. Ja vijem jednog, drugi me cepa s leđa. I to je to, ja sam u sendviču. I ne možete i onda ništa družu raditi. Viš ovo, ovaj sad bega, imaš štit ovaj i ja ne mogu da ga ranim. A možda ću moći ovako, ne mogu. Moram ovu Piper da ugazim. Dve Piper ima i ja ne mogu da bacim Star Power. Ne, odskočila je seljanka, ne mogu da verujem. Znači, samo se pomerila iz mog supera. Znači, nemam ni jednu zvezdicu, ni jednu. Ne mogu da verujem što se dešava, brate. Ovo je nerealno, majke mi. Viš sad, ona ima 800 zvezdica. Ja ako ubijem nju, realno sam okej. To, bravo, pala jedna. Ajmo i druga. Ne, zašto mi nije izleteo metak? Sad će on ubiti nju, naravno, nas lepo. Viš, ona pobegla, druže, otišla. Što ne mogu da verujem kako me uvijek ubije neko peti, brate. Znači, nikada ono da se ubijemo jedan na jedan, pa me on pobedi poštajno ga. Mi dođu neki 15. lik sa strane i to je to, uništi me. E, mrš. Šta kaže, you're doing okay, jedi ti govna, kakvo okay, ja sam najbolji. Bravo, ovog smo usrali i nju ćemo. U serije. Oh, fuck. Ko će biti bolji, ajde vidimo, jaj ti. Showdown, priđi ako smiješ. Ne smijem da priđe, naravno. Ne! Očajan sam, realno, zlo sam. Možda sam očajan, možda sam zlo, možda sam loš, ali imam Star Power koji krivi metke i kompletno dominira. Ne znaš šta da očekuješ, ne znaš čemu da se nadaš. A ljudi moji, imam i najveću, najjaču, najneverovatniju Brawl Stars majicu. Sada stvarno limited edition. Znači, nećemo je vraćati više, sad što ima, što kupite, to je to. Tako da je pravi trenutak, pre zime, pre snega, još malo da iznosite majicu i da spremno dočekate proleće. Samo hiljadarku, plaćite kod poštara, broj telefona je ispod, nazovite, pošaljite poruku na WhatsApp ili Viber, naručite, kažete hoću majicu. Stigne vam gospodinu poštaru hiljadarku, hvala, doviđenja, zdravo. I mirni ste, brate, mirni ste, car ste, legenda ste, kraj ste, toliko od mene za ovaj video, budite mi dobri ljudi, uživajte u klipu, samo jako, samo hrabro, ne bojte se ničega, jer su Supreme Nexus uz vas i ko ima ovu majicu, verujte mi, osjeća se duplo jače, duplo bolje, duplo zadovoljnije, ovo ne menja samo percepciju izgleda, nego menja život, znači, svetlećete u mraku, bit ćete kao car, kao legenda, znači, osjećate se kompletno drugačije, verujte, bit ćete cool, bit ćete in, bit ćete trendy, prostar s majica, samo hiljadarku, vidimo se uskoro, ćao. Svi znamo da je septembar mjesec sklon bolu, zato vam stiže Supreme Nexus pribor za školu! Samo u Supreme Nexus shopu!